I seste Srpkinje. 24. april je dan odluke za Srbiju, za srpski narod u celini, jer srpski narod koji je ostao da živi van granica današnje sužene Srbije, širom je otvorenih očiju uvek pratio šta se dešava u njegovoj matici, u njegovoj majci Srbiji. 24. aprila opet odlučujemo o svojoj budućnosti. I odluka mora da bude racionalna, promišljena i podvedena pod istinske srpske nacionalne interese. Jesu li nešto naprednjaci promenili? Ništa nisu promenili. Evo, od Aleksandra Vučića ne možemo oka otvoriti. Uključi televizor, na svakom programu Vučić. Uključi mašinu za veš, na svakom programu Vučić. Kad se vrti ona mašina, ja stalno vidim Vučića. Uključi peglu, Vučić. Uključi šivaču mašinu, ono tandeče, Vučić, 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 Vučić. A šta nam govori svaki dan? Da je samo prazna obećanja. Naprednjački režim je režim praznih obećanja. Traže tante za kukuriku. Neprekidno nas zasipaju tantuzima. Znate li šta su tantuzi? Lažni dukat. E to nam radi ovaj režim.